Pored toga što je poznata kao nebeska kapija Beograda, opština Surčin će po svemu sudeći u budućnosti biti fudbalski centar Srbije. Prema rečima predsednika opštine, u blizini buduće Surčinske petlje i autoputa gradiće se nacionalni stadion na kome će fudbalska reprezentacija Srbije igrati mečeve. Moram da kažem da je lokacija za nacionalni stadion faktički evo ovde iza nas ili ovde gde stojimo. To je trenutno određena kao najbolja lokacija na teritoriji grada za nacionalni stadion, upravo zbog ovog kružnog toka koji se ovde pravi i naravno lakog dolaska svih gledalaca na stadion, bilo da idu iz Valjeva, Novog Sada, Beograda, Niša, ovde bi bilo da kažem čvorište gde bi se svi oni uključivali na ove autoputeve, jer kažem, a obilaznica je jedan autoput koji ide prema Novom Sadu, a tu nam je naravno i Beograd i Zagreb autoput i ovaj autoput prema Južnom Jadranu. I u izgradnji stadiona predsednik opštine vidi šansu za razvoj Surčina. Mi, pošto je u zadnje vreme bilo dosta dezinformacija da li je lokacija nacionalnog stadiona u Surčinu ili u Ostružnici, moram da kažem da je u Surčinu i po svim planovima. Naravno da je sve moguće i promenljivo je, ali mi smo ubeđeni da će nacionalni stadion vrlo brzo, kad završimo ovo, krenuti ovde bukvalno da se gradi kod nas. Što opet jeste jedan od bitnih razloga i uslova za razvoj opštine Surčin i pored svih, da kažem, karakteristika pozitivni koje imamo od aerodroma, od autoputeva, železnica i reke Save, i to će biti jedan od prepoznatljivih, da kažem, uslova koji će od Surčina, od opštine Surčina napraviti ono što ja stalno ponavljam, ponekad mi ljudi ne veruju, ali će verovatno neko se setiti da Surčin postaje najbolja, najperspektivnija opština u Beogradu. Prema projektu stadion bi imao kapacitet do 60.000 mesta na kome bi pored utakmica mogle da se održavaju manifestacije poput koncerata, a Surčin bi mogao biti domaćin i finala velikih evropskih fudbalskih takmičenja.